Ja sam se zavolela u toj 10. godini života. Ja sam shvatila da ja sebe nisam voljela. Sindrom napuštenog gnezda. Odjednom je sve nestalo. Odjednom je ostala ono prazan stan. U jednom od naših dugih razgovora u bolnici mi je rekao, mače, jel možeš nešto da mi obećaš? I on kaže, napiši knjigu. Kada budeš smogla snage, napiši knjigu za tatu. Kada žene pričaju da posle 40 godina seku vene za svojim partnerom, znači, šanse nema, potpisujem. Ne sudi o čoveku kojeg nisi upoznao, ni o knjizi koju nisi pročitao. Život u balansu, razgovori sa dušom. Nedelja u 13.